Proizvodnju kupine u našoj zemlji prate brojni problemi. To su otežan plasman i pad cena, velika osjetljivost svežih plodova na transport, nedostatak novčanih sredstava u vreme otkupa, neblagovremena isplata proizvođačima i mnogi drugi razlozi, zbog čega posljednjih godina dolazi do velikih oscilacija u proizvodnji. Proizvođači ovog bobičastog voća u Srbiji su izuzetno nezadovoljni, pre svega otkupninom i veoma malom cenom. Mi se sada nalazimo na pijaci u Šidu kako bi istražili kako ide prodaja i koja je cena kupine. Prodaja kupine ide onako, s vremena nekad bolje, malo nekad gore, ali uglavnom sad pomalo kreće kupina, sad pun jek branja, tako da solidno sad ide. Trenutno nemamo na tezgi, ali cena je oko 100 do 150 dinara kilogram. Zadovoljna sam, pola kile 100 dinara sam prodavala. Kupina ove godine baš i nešto niska je jako cena, otkupna. Nije neka velika potražnja, proda se tako po kilu dve, nešto na malo, onako baš sam eto i neki dan neka žena je bila pa tako uzela kao malo za džemić neki 5 kila, ali tako kila dve, pola kile tako, nešto nisu zadovoljni ni kupinari ni malinari ove godine, baš ono poprilično niska cena je tako. Koliko je vi prodajete? Pa kod nas je bila 120 dinara prodajna cena, a nabavna je tako. Ne znam, nija 50, 60, 70, jako niska onako. Kao što možete da vidite, ove godine na Šidskoj pijaci je izuzetno slaba ponuda kupine. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Jelena Malić.